A za sam kraj današnje emisije također govorimo o jednom velikom čoveku kog ćemo se i u narednih nekoliko minuta prisjetiti, a rekao bih da je on sve prisutan konstantno u našim životima. Naime, premijera dugometražnog dokumentarnog filma Gru, tu je o tragično preminulom muzičaru u Daliboru, Andanovu Gru, zatvorila je nedavno 16. izdanje Beldoksa u Velikoj sali Doma omladine u Beogradu. Kako ovo ostvarenje reditelja Bojana Vinulovića i koreditelja Renea Miškolcija pripoveda priču o svestranom autoru koji ostavio dubok trag na sceni, pričaju nam upravo reditelji, ali i DJ Ike. Dobar dan i hvala vam što ste gosti K1 televiziji, što ćemo u narednih nekoliko minuta da govorimo zaista o velikom Gru. Ko će prvi da kaže o svoje prve utiske sa, mislim, mogu reditelji, Ike nam je nekako i domaći s obzirom na me bio i kolega i tu, ali eto, prve utiske sa tog, mogu da kažem, dugo očekivanog dugometražnog filma, dokumentarnog filma o jednoj veličini koja se zove Dalibor Andonov Gru. Gru tu je. Pa mislim, radili smo 2 godine na projektu i mi jedva smo čekali već i da završimo i da dobije svetlost dana, da svi vide i film traje sat i po vremena. I već toliko puta smo pogledali sa Bokijem da ono sad čekamo samo reakcije i sve šta ljudi će da kažu. I šta su rekli kad su bili na premijeri? Pa, uglavnom, sviđalo se ljudima i, mislim, zaista ima jako puno ljudi i zvezda iz 90-ih koje se pojavio u filmu i nismo imali baš lak posao da svakog da implementiramo tako u celom projektu, da imaju puno prostora da pričaju, nego sve ide dinamično i razmene se ljudi. Možda nekim ljudima nije se to sviđalo da nisu dobili ono više prostora u filmu, ali ono, mi razmišljamo daj da radimo sa Bokijem i možda dobit će u jednom trenutku ceo ovaj projekat obliku serije. Ali kada su videli, pretpostavljam da više samo bio aplauz i samo su bile čestitke. Da, to ono, se na kraju za to sam čuo i rekli su mi puno ljudi da ono, videli su da ljudi su bili u suzama, da to baš je kraj je bilo emotivno. Sve kad su videli porodicu i sve onaj montažu na kraju. To su te emocije o kojima stalno pričam. Ognjen i ja smo spremajući se za ovu emisiju pričali ko će da priča o... Teško je pričati o tako filmu, jer svi znamo da smo ga prerano izgubili. A vama je kao rediteljima teško pričati, posebno sada, kada ste ostvarili uspeh na osnovu toga što je ovo bila vaša želja, tako vi ga zapravo niste poznavali uživo. Ovo vam je bila želja da napravite dokumentarac. Imali smo želju da mu napravimo dokumentarni omaž. Nismo ga poznavali, ali posle snimanja i svega što smo uradili, imamo osjećaj kao da smo ga poznavali. Čak se dešavalo da neke priče koje su nam sagovornici ispričali, mnogi drugi nisu znali o njemu ili su saznali tek naknadno, tako da nam je to bilo prilično upečatljivo. Kažu da kada je taj nekako istraživački rad u pitanju, da nekako i te detalje koji su impozantni usputno zaboravimo. Mnogo informacije, okruženi smo i društvenim mrežama, ali hajmo da iskoristimo sada situaciju ljudi koji možda i nisu odgledali film, naravno preporuka, ali šta je za vas bio najjači utisak kada govorimo o njegovom delovanju i o njegovom životu, taj podatak koji ste možda saznali radići naravno na samom filmu? Postoji li neki podatak koji se izdvaja za lično za vas koji govori o njegovoj veličini? Možda najviše svest zapravo o tom uticaju koji je imao i možda taj uticaj kako se razvijao i kako zapravo ljudi shvataju mnogo drugačije sve 20 i 30 godina kasnije, zato što su ga mnogi i kritikovali tada da se prodao, da je otišao u skroz drugom komercijalnom pravcu. I shvataš da ljudi tek posle 20 godina malo i sazrevaju i menjaju vizuru i da potpuno drugačije sve na to gledaju i da su bili prilično iskreni u tome. I mnogi su i priznali to da su ga i gledali, tako da... Tako je. Ike, ovo je, evo sad gledamo neke delove, sjajna je prilika da kad je već takva priča sa nesrećnim krajem jednog stvarno velikog onako muzičkog fenomena kod nas, Dalibora Andonova Grua, da se kroz film nekako živi tu. I nije ne sasvim slučajno. Cijela kampanja je bila, pa onda je bio, evo sad je došao i film Gru tu. Hvala momcima pre svega što su se uopšte odvažili da se upuste u ovu priču. Hvala im što su pre svega intervjuisali, ja ću ovoga puta da govorim iz perspektive njegovog savremenika na neki način, iz dana kad smo svi imali neke bendove, pa i Gru je počinjao, a ja sad iz ove perspektive mogu da pričam i kao kolege DJ-a, jel?
da je ideja da se uopšte ovako nešto snimi jedna fantastična ideja i da prosto hvala vam, momci, što ste uopšte isterali ovo do kraja, što se kaže, to je dokumentarna forma, bez stava i ostaće. Kakav je tvoj utisak kada si gledao film? Pa, znaš kako, moja perspektiva je malo drugačija. Ja sam imao grua u privatnom. I većina nas koji smo govorili, svi ga znamo iz jedne perspektive, a to je ono što sam ja negde govorio, ali nije uspelo da ode od silnog materijala u eter. Paralelno smo posmatrali grua zvezdu na nekim ekranima, a mi smo ga paralelno znali ovako kroz... Iz neformalnih odnosa. Tako je. I sve ono što je rečeno u filmu, to je samo delić zapravo onoga što su momci izvukli od svih nas, što smo uspeli da kažemo. Postoji jedna ogromna praznina zapravo ostala koje je on svojim pojavom popunjavao, njegovim odlaskom niko nije došao na to mesto. Postojao je gru i sada više grua nema i taj prostor je prazan. I ono što su neki mlađi momci rekli u filmu, on je samo utabao put svim ovim novim generacijama za ovo što danas je aktualno i što se danas dešava na indirektan ili čak vrlo direktan način. Kada se napravi ovakav jedan dokumentarac o takvom čoveku, o gru, šta je ono što je za vas novo? Poznavali ste ga, niste ga poznavali, nebitno je to sada. Šta je ono za što ste ostali zapanjeni? Jer on je stvarno jedna ogromna enciklopedija te neke nove scene koja je bila kod nas 90. godina. Šta je ono čega se posebno sećate i šta je ono što je doneo film? Dokumentarac. Ono što ja mogu da kažem iz moje perspektive, taj perfekcionizam s one produkcijske strane, do koje mere je on hteo da mu svaka pesma bude utegnuta i koliko je pazio na sve to. To smo malo i zaboravili. A kasnije iz perspektive DJ-inga, gde sam ja neko ko već radi, on se pojavljuje u toj novoj ulozi gde bukvalno staje rame uz rame s nama koji se bavimo tim jer ima neko predznanje. Ono što je mene ostavilo iz filma, što ja kao taj detalj nisam znao, a opet su to ispričali neki momci koji ga iz te uloge znaju, ta pasionirana zaljubljenost u snowboard i u kite. Ono što ga je koštalo života na kraju krajeva. Ali taj osmeh mi znamo iz nekih privatnih situacija, ali taj osmeh mu se nije skidao kad je bio na bordu. Evo i da na trenutak i da pitamo i reditelje, ko su ljudi koji zapravo najbolje možda poznaju njega i ko su zapravo vaši sagovornici bili? Hoćemo li reći gledalcima ko je govorio za vaš film? Pa sad, jako puno ljudi. Dugačka je lista, da li? Ajsni Grutin, Marko iz grupe 187, onda Marko iz grupe Sije, Viktor Savić, Smoki Mardejano, Tijena Dapčević, Sergej Trifunović, Bogdan Bogdanović, Vujošević, gospodin Vujošević, onda Marijan Bucalo, Ajk, DJ Prema iz grupa 187, Milenko, njegov najbliži saradnik. I oni su svi bezrezervno pristali da razgovaraju za vaš... Da, naravno, svi. Je tako? Koliko vas je to onako ostavilo zatečenim, iako te stvari kada se rade dokumentarci, to stvarno ume da bude jedan ogroman, znamo mi, istraživački novinarski posao, a kamoli kada kreneš da sa dozom odgovornosti koje imaš prema ljudima koji su ga poznavali, pre svega i porodici, pa... Koliko ste vi ostali zatečeni kada ste te izjave prikupljali? Recimo, istakao bih i taj moment da mnogima je bilo teško zapravo da pred kamerama kažu ono što su nam rekli, recimo, pre toga kad smo neformalno. Mnogo je teško nešto iz srca staviti baš na sto i baš pred same kamere, tako da je to bilo i prilično upečatljivo kod jednog. I za vas koji radite verovatno vrlo emotivno. Da, jeste bilo i kod nas nekoliko tih emotivnih momenta kad nam je bilo prosto i teško da postavljamo pitanje i da završimo tu priču. To se možda i videlo kod pojedinih sagovornika, recimo kod Slobodana Šarenca se videlo kada je iskoristio priliku da mu oda omaž na televiziji, a da ljudi to ne shvate kao privatizaciju svog termina za najavljivanje meča, reprezentacija. Eto, i ta tragedija se desila baš pred našu utakmicu na svetskom prvenstvu u košarci, tako da je to svima ostalo urezano u pamćenje Bogdanu Bogdanoviću baš pred sam meč
reprezentacije, Šarencu i svima i sveta košarke, mnogo ih je bilo koji su ga poznavali. I on je jako voleo košarku. Da, tako da i taj segment tu i možda i to zapravo najbolje pokazuje što je Ike rekao da nisu mnogi znali njegovu drugu stranu u tome jer nisu s njim išli na te ekstremne sportove ili nisu ljudi iz ekstremnih sportova, nisu bili s njim u repu, tako da je on imao nekoliko života praktično i to je posebno upečatljivo baš i kod reakcija gledalaca, jer mnoge zanima samo jedna strana, mnoge zanima druga i onda je bilo i dvojako tumačenje, nekome je falilo nešto, nekome je zapravo to bilo posebno upečatljivo, ali to je bio gru zapravo. Samo još za kraj, Ike, šta novim reperima danas znači kada im sve ovo dajemo, da im govorimo koliko je gru tu je i dalje. Ja se nadam da će im značiti. Kako to kroz muziku će se sada odraziti? Ne mogu to da predvidim. Mogu samo da kažem nešto što znam iz... Sa sigurnošću mogu da tvrdim da on nije hteo da pravi kompromis. Njegov prestanak karijere, da kažem, reperske karijere i prelazak u DJ karijeru je samo iz onog prostog razloga što nije hteo... Nije to taj rep više bio. Tako je. Nije hteo da prati trend, nego je shvatio da više on tu nema šta da traži i da množe sebe, da mnogo više iskaže u DJ To toliko govori o njegovom karakteru, koliko je bio osvešćen. Hvala vam mnogo na gostovanju. Ovim ćemo završiti i našu današnju emisiju i preporučiti između ostalog i dokumentarac da se gleda kao obavezno štivo. Da, gru tu je, ali ja bih rekao, ako uzmem obzir brojne njegove hitove, da je on svakodnevno tu sa nama, ali poslušajte Nataliju, treba pogledati i saznati nešto o zaista velikanu domaće rap scene. Najljepše vam hvala u ime kompletne ekipe koja je realizovala ovu emisiju. Mi se naravno vidimo i naredne subote u našem terminu uz podsjetnik da ostanete uz program K1 televizije. Sada odmah nakon nas sledi izdvajamo Goca Tržan u 17 uživo sa svojim gostima, a od 19 časova najvažnije vesti zemlje i sveta u Tanjugovom centralnom dnevniku. Hvala vam, bili ste divna publika, doviđenja. Doviđenja.